Ako si čula i misliš da je 5 puta nedeljno trening ono što ti treba, stani. Ne treba ti 5 puta nedeljno trening. Zato što ćeš biti preumorna ili ćeš se pitati kako ovi svi rade ljudi, zašto to rade, ovo je izrabljivanje, ovo ljudski nije moguće. I zaista stvarno nije potrebno za većinu ljudi trenirati 5 puta nedeljno. Većina mojih klijenata, ako si vidjela ove brutalne transformacije na profilu, su ljudi koji treniraju 3 puta nedeljno. Ljudi rade smene od 12 sati, ljudi rade noćne smene, dolaze pre treninga, dolaze posle treninga, neko ima 3 dece, neko se tek porodio. To su ljudi kao što smo svi mi. Znači nisu nikakvi superheroji, odnosno jesu zato što se pojavljuju redovno. Zašto je 3 treninga nedeljno idealna opcija ako počinješ ili čak i ako si napredan vežbač? 3 puta nedeljno trening je sasvim dovoljno da imaš brutalan trening, da se kvalitetno ubiješ, ali da imaš i dovoljno vremena da se oporaviš. Znači imaš 4 dana slobodna koje ćeš iskoristiti za odmor, za hranu, za spavanje, za druženje i svoj život. Nemoj da istumbaš svoj život da bi tu ubacila trening, već trening ubacuješ u svoj istumbani život, jer svima je na neki način život istumban, ovako ili ona. I veruj mi, ako sumnjaš šta možeš da uradiš, javi mi se, promijenit ću ti mišljenje.